Aí serve montar um trapo assim. E Andrija, zamisli, znaš šta bi je najviše dobro? Da Srbija prođe u svetsko prvenstvo, da bude barem u finalu. Da, ja bi to baš hvala. Dok oni dođu, brate, Brazil, Neymar, Ronaldo, Messi. E, još ako bude druga, ja mislim da će da igra sa Nemačkom. Samo Nemačka koji dobro igrači. Da, Ozil, Levan... Ušte imaju dobre ribice, na moru idem jednu da upecam, baš u Crnu Goru, tamo najlepše. Opa! Ja sam se napalio na onu od onog Martina. Znaš što je Martin što ima onaj kanal, ma sad se zove Gre. E pa, ja sam se napalio na njegovu devojku, brate, iz četvrtog dva. Znaš, kako je? Kako on ima devojku, on je četvrti razred. Pa jebi ga, on bi od ostangljivim kriperima sve devojkice se napangli da i učiteljice se napangli. E, a ko je taj Destela? On bre najbolji youtuber, on neka zna da napravi najmasniju clickbaitinu. Ali ja sam gledao njegove neke kripove. Kidaju. Jesi mu gledao onaj krip? Kad je pobegao se za časa matematike, kad je imao kontrolni, kad je snimio nikad i pobegao se za časa. Moram nešto da ti kažem. Ja znaš da sam ti pričao ono gdje ću da idem u moru u Crnu Goru. Ali, znaš šta, ja sam dobio poli... Ti znaš da imam još 4 keca i 4 dvojke. A dobio sam još 2 keca i to jedan na usmeni iz matematike i jedan na pismu. Ja iz nemačkog i engleskog i iz matematike imam sve po jedan kec sam naređio i rekao sam roditeljima, a roditelji mi ništa su rekli, rekao su kao popravit ćeš i nema veze. Još plus su mi kupili najveću rizaricu. A ja ti zaređao 2 keca i nisam rekao ćalotu. Jo, sine, kako ćeš, šta ćeš da radiš? A pre koliko ti to 2 keca? Pa pre jednu nedelju dana. Te dve. Slušim se dobro. Imaš dvije opcije. Prva opcija je da odmah ovog trena ideš da kažeš ćalotu. Za 2 kečigi što si dobio iz matematike. A što nisi prepisao do ne anđele? Dete Božije, kako si mogao da dobiješ 2 keca iz matematike? Slušaj mi, drugi plan je da one 2 kečige odeš u školu, provališ i tamo gde je razredno, kreš se ušunjaš i tamo, u onoj njenoj fioci, znaš ono njena prava fioka, uzmi onaj rozi onaj dnevnik, hemijsku, a ta hemijska stoji na polici. Uzmi i umjesto ta 2 keca stavi crticu i dobit ćeš 2 četvorke. E, pa to je baš dobra ideja. Sad ću to da uradim. Stine, drogano, zjebavam te, trvra. Za ovo nema pomoći. Radi šta znaš. Kaži mi tačno kako si dobio ta 2 keca iz matematike. Ćale, ako ti ovdje? Tako se rješava svaki problem. Andrej, želim ti svu sreću da popraviš ocene. Brže kući da popraviš ocene, odmah! Inače nećeš da ideš na more!